Bosanski drug, ajde. Sad. Ajde. Je. No što gledam MTV. Kad sam bio mali, imao sam 5 godina. Šta da radim, Bože moj? Moram ja da pobedim, da budem njih najbolji. Čekaj malo, prvo da vežbam. Prođe 5 godina, prođe 10 godina, imao sam 15 godina, uspio sam sve, znam na pamet. No što gledam MTV, stavim video kasetu, snimam, kradim njihov potez. Po sam sebi mislim, novi tehnika potez. Kad vidim ja pravim se ko sam i Stasa, znam ko sam Stasa, kraj repera. Kad nadam koš, mislim kod devojke još. Idem ja subotica, ona izgleda lepotica. Idem brate Novi Sad, kupim za ti nje zasa. Šiti crni gleda, on se smeje, ti nemaš pojma. Ja mu kažem fuck you man, ja imam pojma. Je, brate. Kaže, aj pokažem šta znaš, ja mu pokažem. Svi su priznali, kaže, pa ti si najbolji na svijetu. Kaže, tako se predaje. Sad sam postao, pravio sam tu kralju, sad sam ti najbolji reper na celo na svijetu. Gospoda kraj. Kad nadam kost, mislim kod devojke još je. Je, 50, brate.